Nastavljamo u ritmu muzike za ples. Njih ima 4, dolaze iz Beograda i nadaju se da će svojim nastupom oduševiti publiku u sali i izmamiti 3 da od strane žirija. Mi smo 4 u 1 iz Beograda. Mi smo 4 drugarice, evo nam je 4. Došli smo da pokažemo kako 4 vrste plesa mogu da izgledaju jako dobro kada se spoje. A sad? Dobro večer. Dobro večer. Molim vas mi pojasnite ko ste jer se osjećam kod Crvenka pa ne znam. Mi smo 4 u 1 iz Beograda i mi bismo se predstavili sa jednom plesnom tačkom. Izvolite. Hvala vam puno. Now let me see you put it drop. There's no getting over. Ovo je meni sjajna ideja i dalje se osjećam kao Crvenka pa ne sidu. Mili, bravo. Danice. Meni se strašno dopalo kako ste vi to zamislile, ali kada ste zajedno, devojke, morate biti zajedno, složne. Nigde ni jednoj nožica, višlja, niža, da nije to sve upeglano, inače odlično je. Hvala. Samo naročito onih par klasičnih. Klasični se vidi, baš se vidi, klasični naročito. Da, ali to je... A mora biti, zato što se vas dve možete se složiti, ja se slažem. Čemo da glasam? Pa naravno. Da. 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 Znači,